Terzo preludi, e ora sono Stefano Gamered da Arte Monastic na Sky Factory serijal. I kao što vidite, ja sam nakupio toliko drveta da sam bukvalno skupio, sad ne znam točno gdje je to, mislim da je ovo čest, nije. Ovo je čest, stvar mi još stavljeno, tako da ja taj neću da otvorim. Znači, ja sam skupio 64 drveta, to ćemo sada lijepo sve ovdje šit da siftamo. Ali, da ja skupim 64 drveta, još jedan drvet. Ovo je čest ukoliko sam skupio drva. Boom. Znači, u ovaj čest imamo sad toliko drva, da jednostavno, ne znam šta da radim sa drvima. Ali, aj kao prvo, opa, ispod mi je drvet. Aj kao prvo mi je ovdje lijepo da siftamo. Treba da dobijem kamenčić. Da. Nije. Ovo smo tri kamena i ovo tri kamena i ti stončića, kako bi neko rekao, neko kaže jednom, neko kaže drugačije. Znači, ovi kamen će nam biti mnogo dobri, zašto? Ako pogledamo, ako zavirimo malo u ovu achievement knjigu, opa, sljedeći je da napravimo da vater i onda kablovskom generator i čekaj, da napravimo cobblestone od malih stončića. Mi to već možemo da uradimo, a napravit ćemo ovako tri. Dobro, i to smo radili, samo još trebamo sačekamo kišu. Usak hammer to cobblestone in gravel, gravel in sand and dust, to još nismo. Sift gravel sa, dobro, znači dalje ne možemo. A to ćemo sada malo da sklonimo i idemo mi da nastavljamo ovo da siftam. Da siftam, inače očekujte još jedan novi serijal, znači isto moderni serijal o dinosaurusima. Znači, taj serijal ono, možda ima i server, što vidim, ove melon, ove sugarcane, pumpkin seeds i potato seeds. Ok, znači, taj serijal je o dinosaurusima, a mogu i, što je ovo vrati? Birch seed, ok, znači, mogu i da igram na serverima, a mogu i da, kako zove, da igram samostalno preživljavanje sa dinosaurusima, tako da ostavite komentar ili like, šta vam je već zgodnije, da li da nastavim, da li da to snimam ili ne. I kao što vidite, ljudi, ovdje mi već imam toliko puno kabla ovih mojih stončića, da to nije nevjerovatno. Ja mislim da smo dobili još jedan sugar, spruce seeds i grass seeds. Ali čekaj. Jedan. Znači dva ova moramo da ostavimo. A ovo ostalo možemo sve da lijepo da siftamo. Ajde mi ovo da siftamo, mislim da ću dobiti više od dva steka, malo vidim. Ajde, sad vidim da sam imao jabuke, imao četiri jabuke. Nisam baš puno dobio jabuka kada sam rušio ova drveća. Znači, ja mislim da sam shiftao, da, shiftao sam ovako, ali nisam potrošio bone meal, bone meal sam želio da ostavim za ovu epizodu. Znači što ti vam treba ti za ovu epizodu, dosta bone meala. Ali ajde. Sad idemo, ojoj. Ja bih rekao da nam je ovaj dan, ali ajde mi. Ajde pa gdje sad kupimo dva steka pa da dobijemo 32 komada kamenja. Ili ti 36, zašto ima sad ova 33. Ajde. Stek ovog i dobili smo baš korisne stvari. Evo birch, dva sugarcane, dva i carrot. U carrot seeds, to mi kaže, ne moram više da jabuke. Ne moram više jabuke da... A šta radim, mogu sam ovako? Gdje mi hold, gdje mi hold, gdje mi hold, gdje mi hold. To je sad, ovo je sad bukvalno spas. Sad bukvalno spas. Zašto, napravit ću ovaj ho, ovaj lopat. Napravit ću ovaj ho, zašto sad imamo kamenje na bacanje. Izdavili ste lopat. Au. Idemo, gdje je sugarcane seed?
idemo u bone. Kao što vidite ljudi, ja to automatski tamo, ja sam tamo da lupam. Znači ja i potrošim ovaj, vidimo, 13 komada, kerta. Ajde, mi ćemo to sad još siftati. Nećemo siftati, klikat ćemo. I ovaj jedan stek sam potrošio na keret. Eto ga na 40. Ovoga, mislim da će biti to sasvim dobro. Evo ga ovdje još. Šta se sad dobio? Potato seed. Potato seed ono što zove. Na birch. Birch seed sam ja dobio. Šta radim? Grindstone. Možda napravimo i grindstone u ovoj epizodi, ali ne vjerujem, to nikako ne možemo. Možda automatic shift da napravo, zašto mi ova stvarno kida živice. Čekaj, vidimo shift, kako se radi automatic shift. No, ne možemo još da uradimo, automatic shift, zašto još nemam potrebne rude. Vrne. I, dobra, još, znači, ovo nam je ostalo, to ćemo da sačuvamo, ovdje ćemo da steka. Znači, ovako. Tako, znači, imamo 35 komada. Na komadima imamo 35 ovih kamena. Sad ćemo sve ovdje lepo rastimo. Koliko nam stvari više, ne znam gdje da okrenemo. Pa sad ćemo da smo ono potrebno. Traće mi kerec. Achievement book, neka budem imao ovo, to. Možda blok, jer nisam siguran. Boom, ili ćemo da uzmemo. Sad, šta sam teo da uradim? Znači, o Achievement Kingu, kad malo duže zavirimo, vidimo da, nam, da, će, da ćemo kad kable, kad cobblestone, onda ćemo dobiti gravel, kad iz gravela, onda ćemo dobiti sand i onda dust. Ali, ja sam potrošio sve hammerom, tako da samo radim da napravimo hammer. Pa, ajde. I hammer. I sada, kada poniži preko, kada ovako, dobit ćemo gravel. Ali, što je najveća fora? Što iz gravel, ja mislim da ne možemo da dobijemo ništa. Da. A, broken tin! Oh, možemo da dobijemo iz gravela. Znači ja ću sad sad ovaj kamen da potrošim na ovo. I shiftat ću. Shiftat ću vam. Tako i shift. Pa majmo ovako, fuck. Ajde sad ćemo sve ovo lijepo. Ovako da iscepamo, ne znam nijakako vi to kažete, ja ću ovako da kažem da iscepamo. Njam! Što bi rekao Nixa, iscepamo. Jel su oni tomu malo nisu od ovih, od carrot mi se učinilo da je creeper, ali nema creepera. Što je ovo, broken, jel ovo broken iron? Yay, broken iron ore! Ok, znači sada ćemo da siftamo i ovo, ali prvo, znači prvo da rešimo quest, descent, sand, dust. Ja je prvo dust da šivamo, da što iz dusta može dobiti neke cool stvari. Kao elf, alright. Znači, achievement book, ovo smo završili, eto, eto. Gravel, sand and dust. A shiftat ćemo i jedan gravel da bi riješili sand, tačnije ćemo da shiftamo da bi riješili quest. Achievement book i to je to. Znači, samo nam ovo fali. Ovo još nećemo moći da radimo. Ali pošto, kao što vidite, rešili smo sada malo dosta čimeta. Mi ćemo sada ovo sve dišivamo, ovih 30 komada. Gevlo, pa ćemo vidimo šta ćemo da dobijemo. A ja neću sljedeći epizod. To je cool! Cool, sad ćemo moći da napravimo... Dobio sam broke. Ja bih rekao dijamant.
Ja sam još... Šta sam sad dogodio? Još jedan broken. Što? Aluminijum. Aluminijum je dobar, jako je dobar aluminijum. Ali aj sam njih ćemo morati da siptamo. Ajde da siptamo. Yes. Dijamant sam znači dobro, znači to je ekstra. Što je ovo? Platinum, znači on je odmah posle diamanta i silver. Ok, znači mi ćemo, ja ću ovo širati i van epizode. Tako da ćemo da vidimo šta ćemo, znači ja ću snimati između, to još jedan dijamant, znači snimat ću između epizode. Između epizoda neću snimati, nego ću ovo raditi, što je ovo, mislim da znala sam da je kopar. Znači ja ću ovako šivati. Imamo dva dijamanta, imamo 5 broken tin. Jedan poverty platinum, ne platinum, platinum je dobro platinum. Sad smo dobili broken tin. Inače, za ovaj automatic shiv će nam trebati dosta invara i elektruma. I irona će nam isto trebati. Tako da, za ovo će nam trebati još jedan silk mesh. Znači, dosta invara. Znači, šta se da je flint pretpostavljeno dobro. Znači, možemo napraviti dva torča. Ali ja ću napraviti jedan. Mislim, aj napraviti dva torča zašto kevu možemo da dobijemo koliko god želimo. Makar da š... Ne znam da dobijem flint. To samo ne želim. Zašto imam 5 komada flinta. Možda u sljedećoj epizodi čak budemo i automatizirali te stvari, ali ne verujem. Ajde si to još uvijek 5 komada. Imam što smo dobili, 2 diamonda, 2 kopera, 6 irona, 3 uglja, 5 flinta. Ok. Dobro smo se razvili. Znači sad ćemo jedno ovo drvo da podignemo, pa ćemo da stavimo ove sil, ove, kako zove, crviće. Imam, dobio sam samo 9 crviće. I nisam ništa dobio crviće, zašto sam držao šit, pa nisam dobio. Znači, da idemo što smo dobili s 30 komada gravela. Lapi smo dobili, ok, znači ovo su dobre stvari. Ajde, ovdje ćemo da ostavimo što dobijemo iz šiva. Sad trebam da uzmem ovo ovdje. Ok, znači imamo to. Sad ćemo da uzmem ovaj jedan silkić. Silkić. Gdje to je jedan silkić? Silkić. Prvo trebamo da teramo da naraste ovo. I tu ćemo da stavimo silkić. A dok se to radi, ja ću samo napraviti ovdje quest, znači da napravim iz tih školskog svoj ton sa bonom i kako se zove flintom, samo da uzmem jedan flint. Dobro, znači da vidimo, pirate builder, znači vam to stencil table, sve se table nam treba, ali ćemo što ovako malo da uzmemo ovoga. Znači ovako 6 ćemo da stavimo. Fuck. 6 i ovdje isto ćemo da stavimo 6. Ću dobiti 24 i ovdje idemo u stencil table. Ćemo ovo uzet ćemo i napravit ćemo kao prvo pik. To nam treba ovo i treba nam ovo, to nam treba, to. I onda idemo u, ovdje se spoji, onda idemo u pirate builder. Ok, znači idemo u pirate builder. Za ovo stavimo flint, da vidim to. Za ovo, možeš, dobro. Znači to smo lijepo dobili i za ovo to, na to, ovo i eto ga. I sada idemo u part stencil table, stavimo na pickaxe, stavimo to, to i to i flint pickaxe. Eto.
Znači, i taj quest smo napravili. Znači, to smo napravili. Clay B, putting dust. Ok, znači, dalje nećemo da radimo. Ništa što se tiče sada ovoga. Dobro. To smo radili. Ajde, sada ćemo ovaj hammer da ostavimo malo tu sa strane. I sada ćemo da napravimo i još jednu. Sada će nam dva ova, treba će mi jedan flint. Napravim mač. Što na mač treba, sam da uzmem ovaj, idemo u stencil table. Ovo nam uvek treba. Ovo mi treba ovo, kog se ja ne varam. Ovo mi treba. I onda mi još samo treba... šta je ovo? Forge blade. Forge blade pattern, znači to. I onda idemo u part builder. Ovo zamenimo i to neka bude flint. Obsidian. Nether. Ok, znači nećemo praviti mač. Onda ćemo praviti sekiru, ajde, znači pravit ćemo sekiru, stencil table. To se naći sekiru. Jel ovo sekira? Prepostavljam da je. X. Opa. Možda može flint. To. Parit builder, to, flint, dobro, onda, to, a ti imam dva takva, i ovo, i to, i onda idemo u stencil table, i stavimo na axis, ok, znači ja ne znam što sam toliko toga pre, to, i flint, Što ti ima dve stvari od flinta, što je mnogo dobro, mada zezno sam se malo, malkice sam se zezno, ali nema veze. Znači, achievement book, cook a crucible, da vidim kako se to radi. Crucible on fire, ovaj. On fire se radi preko novo, ovo se radi clay. Dosta toga ljudi moji treba, a ovo, dobro. Porcelan, clay. Znači, u ovoj epizodi smo, opa, nema se da nisam, okej, u ovoj epizodi, okej, znači on, ne vidim kako cijepa. Dobro, brže cijepa, iskreno, brže cijepa od ove prošle. Ona ima neku razliku, dobro, znači to smo dobili, još drvite možda, ne znam šta će im drvite, zašto. Imam ga na bacanje, bukvalno drvite. Čime knjiga, idemo doma, još treba nešto, materials and you, mislim da mi tu treba nešto. Šta još nisam znao. Samo sekundu. Ovaj growth, kako se radi growth? G-O-O. Ovdje se kako se radi. Možemo ovako, a možemo i ovako. Send. Ovo. Znači, ovo je malo prevelik proces, sad mi ovo da radimo sami. Ali, čekaj. A 23 dirta. Ćemo da sliftamo. Ono bi da bili jedan kamen.
Ajde. Ok, znači, ovih 8. Mislim, sad se zezno. Da, znači, sad ćemo morati sve ovdje da šivamo, da bi dobili ovih 8 komada. Mislim, ne, 3 komada nam je dovoljno. Kako bi napravili slab furnaces. To sve furnace. Da, treba nam još jedno kraftanje za taj slab furnace. Tako da, ajmo ovo da šivamo. Znači, 3. Treba nam 8, dakle. Tako. Znači, sad ćemo da napravimo ovako. Ovako i idemo napravimo ovo, bum. 12 komada i slab furnace. Jej! Sad, šta nam je bio deo kvesta? Je li je kvest? Ili šta? A da, napravimo stone, napravimo stone. Zato nam isto treba... Još ova dva kremena. E tako. Možda napraviti ovako. I to idemo da ispečemo. Opa, čekajte. Sad ćemo ovako dva drata. Da je to dovoljno da ispečem kamen. Come on, please. Tako, a ovo ostalo neke nebitne stvari, ćemo da ostavimo tako tu. Da sve kompostirano. I da u ovoj epizodi još bi volio da napravimo i krevet. Tako da, nije nužno kruk. Ja mi kruk. Sada nije nužno sve infestirano. Idemo da dobijemo 4 puta 3. O, daj, brate! Sad ćemo vidjeti da ćemo dobiti dosta. Što vam treba? Markice malo više. Ali, ja mi znači će biti još jedan string dovoljan. Ajde, idemo, okej. Okay. Idemo 16, 3, 3, dobijemo 4. A znači, napravili smo još jedno. Ja mislim da to nije do kvesta. Ali ja vezu to za naša dora, znači bed. I taj krevet ćemo da stavimo tu, tako. I ajde mi ovo da pocepam. Bam. Ajde. Da pocepamo. O, još jedan silki, jee! Da pocepamo i ovo. Sam free Texas. I da bismo još jednog... Ognjeva ljavka. Kako ga ja zovem. Ajde, još imam još ovo kad se mi stavio. Stone. Kaj će mi stone? Šta će mi stone? Kaj će mi stone? Znači to tu. Sam dinelo možemo još koji kvest da napravimo. Ok, znači ovo smo do sada napravili. Samo još da padne kiša i da se ovi ovdje barreli napune, sam vidim. Mislim da je jedan da janio sa ovime, opa, tako, dakle, to moram da čistimo. Jedan stone je napravljen, ali ajde samo prije svega da stignemo da napravimo ovaj sort. To je šta mi ono beše još treba. Da sam se to stripao. Sam je to stripao. A ne znam, napravit ćemo to još jedan. Stencil table i isto nam bi se treba to novo. A, tako. Part builder, ovo. Stone sword blade. I onda, što se može? Obsidian. To može drvo.
Nisam siguran. No... Samo da vidim ovdje, tool station za mač. Može i takav mač. Kako, šta, šta? Šta, šta te može, šta te može? Ajde, stencil table. Okej. Okay. Ajde, može, šta ovo sve može? Stone opet može. Ovo, i to može stone. A može što hoće, bone. To može bone meal. To sve može. Bone s papir, s mamnama, bone kaktus, stone wood. No šta, ja, pošto se ne snalazim nešto dobro, ja ću da ste moji neki stvar koji nam ne trebaju. Sam vidim da onaj stončak. Gdje ste moji mali strune, već sam još dva struna. A, tamo sam još dva ova i sada tu tamo lijepo ispraćemo. Šta i sve, šta će nam zaći? To dok čekamo. Dobro. To dok čekamo, ajde mi ovo da stavimo u stencil table, opa. Stencil table, ovo, znači to tu nek, tu će to da stoji. I onda ćemo da se, ovo, kad pre gotovo. Tako da, ja mislim da to trebamo tu, okej. Okay. Mogu sam sam jednostavno jedan malo da napravim, eto. Sad idemo stencil table. Za to se za jeste, okej. To tu i da tu stone broadsword. Sve to ne. Čekaj. Sve. Sve to ne. Sve art. Sunsword. Sunsword. Da. Ne mogu da fejnati. I ok, znači. Ajde da ospavamo prvi put u krevetu. Op. Njom, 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 njom. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se sljedeće epizodi. Ova epizoda je bila malo... mislim, bilo je malo bolje zato što napravili smo ovo, napravili smo ovo, napravili smo ovo i u knjizi smo napravili sve ovo. Tako da ova epizoda je bila dobra epizoda i to što se tiče epizode, sljedeće epizode, pozdrav!